U Grdelici je pokrenuta inicijativa, građanska inicijativa Svi za našu opštinu. Grdeličani traži svoju opštinu i ovim povodom gosti u našem studiju su gospodin Srđan Jović, koji je poznati kao predsjednik Udruženja građana Grupska Reka, Milivoj Đorđević i Milan Kostić. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. I zašto ste se vi odlučili na ovaj korak? Sigurno imate razloga. Ima puno razloga. Ima 100 razloga za ni jedan protiv. Odlučili smo se da bi sačuvali resurse koje imamo, prirodne resurse. Ono što do kraja nije uspela Ruska Reka da sačuva, da se zaustavi izgradnje mini hidroelektrane na jedno od najboljih i najlepših reka u Srbiji, samo zato što ne gospodarimo teritorijom na kojoj živimo, znači ne uređujemo, nego to se uređuje sa strane. I to je glavni razlog zašto smo se odlučili i zašto smo se uključili u građansku inicijativu. Mi nismo inicijatori iz Ruske Reke, ali smo se iskreno uključili da pomognemo tu građansku inicijativu i da uspemo da formiramo lokalnu samoupravu, malu, funkcionalnu, koja će da maksimalno vodi računa o svojim stanovnicima i prirodnim resursima koje imamo. Gospodine Đorđeviću, kako bi to izgledalo? Da li se to traži da opština bude u sastavu grada Leskovca? Da li se traži da opština bude izdvojena, kao što je Crna Trava, kao što je Vlasotince? Koliko bi to stanovnika bilo? Koju teritoriju bi zahvatala? I šta treba uraditi da bi se došlo do tog vašeg cilja? Pa evo ovako, ovo nije prvi pokušaj. Bilo je to u ranijim periodima više tih pokušaja povratka opštine Grdelice, ali ostali su bezuspešni. Kad je ukinuta, izvinite? 65. godine i ove godine 50 godina od odlaska opštine. I dobro ste rekli ukinuta, ili mi bolje kažemo oteta opština, jer su nam potvrdili ti odbornici koji su pokušavali u tri glasanja da je spasu, da nisu mogli da je spasu. Mi smatramo da i ne može drugačije, bit ćemo gradska opština, a to možemo da uradimo samo tako što ćemo probuditi svest ljudi da na narednim lokalnim izborima više ne glasaju za nikakvu političku partiju koje su im sve nešto obećavale i nikad ništa praktično ne ispunile, nego da sad konačno sebi dadu glas i glasaju za građansku inicijativu. A pošto se isto ovakva građanska inicijativa vodi u Vučju i Pečenjevcu, i to su potencijalne opštine, jer je Leskovac stvarno preglomazan kao opština, i da na tim izborima zajedno dobijemo tu većinu, promenimo statut grada i grad Leskovac se podeli na gradske opštine. Posle toga, za godinu dana, građani može se uraditi referendum i onda da postane lokalna, odnosno da postane samostalna opština Grdelica. Vranje je već izdvojilo Vranjsku banju. Ne verujem da će oni dozvoliti da to bude samostalna opština, ali nije to teško. Niš već to ima. Naravno. Ko to koče? Kome to interes da vi ne budete gradska opština? Pa, ne znam ko koči, ali tamo nije ni bilo sluha kad je zadnji put donošen statut, taj i naši predstavnici iz Grdelice, odbornici u toj skupštini, nisu glasali jednostavno za promenu statuta da se grad podeli na opštine, ali nisu glasali zato što su politički orijentisani i nisu ni smeli da glasaju tako. Zato mi hoćemo da probudimo svest građanima da njima je potrebna neka lokalna samouprava koja je njima bliska, koja će brže da prepozna njihove probleme. Predaleko je Leskovac uopšte nama. Stalno propada Grdelica. Svakim danom se nešto ukida. Najavljuje se ukidanje hitne pomoći. Zamislite kad će hitna pomoć iz Leskovca da stigne u Sejanicu, Dedinu Baru, Bojšinu, tamo ako vi... I to osnovno u šta se ljudi kunu, a sve više bolesnih ljudi, da imaju hitnu službu koja će što pre da dođe do njih. Mi smo na dva koridora, na drumskom i na železničkom, na nešto što svaki investitor može da poželi da sagradi
nikad Leskovac ni jednog investitora nije poslao u Grdelici. Da napravi dolaze neki Holanđani, čujem. To će Srđan da vam kaže koji su to Holanđani. Ajde da čujemo to. Pa dolaze nam investitori koji još uvek ništa nisu mogli da realizuju i unazad na 10 godina. Dolaze nam Holanđani koji u svom sastavu u Holandiji imaju 3 upošljenika, ako nas otvaraju 100 radna mesta. Dolaze nam Holanđani koji su sarađivali sa 2 firme u Srbiji, a sad ne sarađuju ni sa jednom. Dolaze nam investitori koji grad Leskovac nije mogao da zbrine u samom Leskovcu, pa ih hajde šalju u Grdelici kao alternativu i eto da nama treba investitori koji će da uposle ljude i koji će te ljude da plaćaju. Ne investitori koji će da budu samo za priču i pandam, recimo, ako se čulo za svi za našu opštinu, pa eto sad ćemo mi da dovedemo nekog investitora u Grdelici. Investitor treba sam da se zainteresuje i da bude uporan, ako ima interes. Ili da se ta prezentacija uradi kako treba. U Grdelici ima potencijala, na oba koridora je, ima industrijske zone, ima prostora, ima mogućnosti i u starim prostorima da se aktivira. Znači, velike su mogućnosti, samo treba dobra volja i iskrena namera. Sve i puno truda, puno truda. Trud sa iskrenom voljom i željom se rešava vrlo lako. Da čujemo šta kažu mladi. Kako? Šta kažu mladi? Pa, mladi kažu da trebamo da podržimo ljude koji se bore, jer iskreno, s moje strane gledešta, znači, naši roditelji su imali u Grdelicu veću perspektivu nego što mi sad imamo možda u Leskovcu ili negde dalje. Ne kažu džabe gde je nekad vatra gorela, može opet, mi imamo 5 preduzeća koje su se totalno ugasili, imamo Danilo Bošković, imamo TIG, imamo ITP, imamo Rad Grdelički, imamo Zemljoradničku zadrugu, koje sve, nekad je sve upošljavao ceo taj narod koji živo tamo, ljudi su kuće pravili, živeli su tu, sad je sve propalo, iskreno kao patriota ne bih da idem odavde, želim da radim i da živim tu gde sam se rodio, a to nam je na neki način uskraćeno i sada imamo uslovi, kao što je gospodin Srđan rekao, znači imamo uslovi, imamo vodu, imamo zemljište, imamo koridore, železnički autoput, imamo, možemo da nešto što bi Holanđanin poželio da ima, koji otima od mora zemlju, mi sve to imamo tako ako imamo snage, da smognemo snage, da podržimo ljude i da uz malo više rada i truda možemo da obezbedimo jednu budućnost ne samo za naše generacije, nego za generacije koje dolaze. Vi, mladi, se viđate po Grdelici, izlazite u kafićima i koliko je ta podrška, koliko su mladi u Grdelici svesni cele ove situacije? Pa, ovako, znači, svesni su da je ta svest već neko vreme postoji. Sad, znači, niko nije imao još snage da pokrene taj projekat, ali u principi su svesni i jasni su da im je to potrebno, da je to dobro i da može nešto da im dobro donese. Tako da je podrška, znači, postepeno raste, nije odjednom, ali postepeno napreduje. Nadam se da ćemo vrlo brzo da imamo veliku podršku mladih ljudi u Grdelici. Gospodine Đorđeviću, da vidimo koja je to teritorija, koliko stanovnika? Pa evo, Srđan je upućeniji, neka on evo, to pa nešto o tome. Sam naziv građanska inicijativa Svi za našu opštinu nije odredila teritoriju. Svi. Šta je bila teritorija bivše? Opština Grdelec? Imate na ovom našem flajeru nekadašnje. Kakve su procene? Koliko bi to ljudi? Da vidim. Što ne mora da znači da će naša buduća opština da ima istu teritoriju. Mi se borimo da ljudima prikažemo jednu iskrenu nameru da tam na lokalna samouprava koju treba da formiramo bude funkcionalna i efikasna, da rešava sve probleme, da bude servis građana. Da građani ne budu stanovnici određene opštine ili lokalne samouprave, nego da lokalna samouprava bude servis na određenom području građanima. Da im izađe u susret, da rešava probleme, da unapred, recimo, i obezbedi egzistenciju dovođenja investitora. Svi za našu opštinu je inicijativa bez naziva, znači
trenutno je akcija na teritoriji od Predejana do Leskovca. Paralelno se vode akcije u Vučiju, u Pečenjevcu, možda to budu i u Leskovcu. To sam hteo da pitam. Svako će da za svoju teritoriju da vode akciju za malu funkcionalnu lokalnu samoupravu koja će da bude u funkciji građana. Da od prilike vaše procene, koliko bi to ljudi bilo? Ja vidim sama Predelica bez Predejana i Grabovnice ima oko 10.500 stanovnika. Sa Predejanom i Grabovnicom ima nekdo oko 18.000 stanovnika. Da li žele ovi ljudi, ja koliko znam, neće? Donji, Gornji, Bunivod, ne? Oni ne žele s vama? Svako ko bude želeo da živi u lokalnoj samoupravi koja će da bude mnogo funkcionalnija od ove velike glomazne, će da se priključi. Znači, okay, nismo znači mi to nije teritorija koja je zacrtana i to mora bude to. Nije. Znači, to je stvar dogovora. Ljudi, demokratija je sistem gde se od malih broja, od malog broja ljudi, malih teritorija ujedinjavaju i stvaraju zajednički interes veće teritorije. Neobrnuto, formira se velika teritorija pa se silom diktira iz jednog centra. Jasne. Mi smo krenuli da ljudima prezentiramo i da probudimo svest da je mala lokalna samouprava mnogo funkcionalnija i mnogo efikasnija od velike glomazne. To je iskustvo sa zapada, tako? Da. I u principu ne bi imali gradove i ostali, imali bi predsjednika vlade i sve ostalo. Ima i takvih predloga, u zadnje vreme čujemo da bi trebalo ugasiti skupštine gradova i to. Male lokalne samouprave gde su nam komšije ili bliski ljudi u organizaciji te lokalne samouprave koji će da dele našu sudbinu i naše probleme da rešavaju zajedno je mnogo efikasnije. Nismo to mi izmislili. To se svuda u svetu tako radi i to je ono što prihvatamo kao dobro. Evo drugih problema koji mogu narasti. Ok, gradska opština Grdelica, gradska opština Vuči, gradska opština Pečenjica. Prođe nekoliko godina i vi se izdvojite iz sastava grada. Može da se desi. Šta sa Željkovcem? Šta sa Barim? Ko će to da reši? Da li će Leskovac ostati bez tih resursa? Neće. Da li će Leskovac doći u situaciju da Vučanci naplaću vodu? Ili da vi iz Grdelice kažete, je, ne može to u regionalnu deponiju, to košta, ipak to nije... Šta će tu biti? Ili imate lepo, tu neke... Lepo ste rekli regionalna deponija. Jasno. To nije vlasništvo. Ali ništa ne donosi tu. Znam da vas u Tinčani ne žele skupo im. Kaže, nećemo mi u Željkovac. Bilo je toga, ne znam da su se vratili. Lepo ste rekli regionalna deponija, lepo ste rekli to. Znači, to su resursi koji će da budu opet održavani, finansirani kao region. Kako će ljudi da se izjasne za godinu, dve, tri ili pet, mi to ne znamo. To će da bude, da natera možda i grad i rukovodstvo grada da funkcija zajedničkog skupa svih opština bude u funkciji građana. Znači, na gradu je da održi tu teritoriju. Ako su oni efikasni u servisiranju građana, građani neće da izađe iz nešto što je dobro. A ako nisu, onda će građani da odluče, mi to ne znamo. Rekli ste da je akcija koordinirana, da se i u Vuči istovremeno radi, da u Pečenjevcu se radi, šta Brestovac, gde je tu, kakve su vaše informacije? Ne znamo tačno za Brestovac, ali u Vuču je vrlo aktivna akcija i oni su već Skupštini grada i podneli jedan zahtev vezan za dobijanje i vraćanje opštine Vuču, odnosno te gradske opštine. Ja bih samo da dodam, pošto ste malo pre spomenuli Vlasotince, a ja tamo radim već 28 godina i pratim uzrast Vlasotince i propast Grdelice. 65. godine kada je nama opština uzeta, Grdelica je bila pojam za Vlasotince. Vlasotince bila totalno nerazvijeno u 65. godine. Godinama sam gledao kako Grdelica propada kad je opština otišla, kako Vlasotince, pošto je imala svoju opštinu, dalje raste. Trenutno Vlasotince je jedna od tri opštine u Srbiji koja ima najveći broj zaposlenih na broj stanovnika. Veliki jedan centar industrijski u smeru elektronike, evo sad smo u školi dobili smer elektrotehničara elektronike. Jedna lokalna samouprava koja se brine o svojim građanima, koja bolje funkcioniše zato što je manja. Vrlo zanimljivo, da li ste mi šlagvort? Tačno je to. Vlasotince je uzrastu. Da. Ima fabrika. Otvaraju se radna mesta. Kada se pogleda statistika, najmanje plata u Vlasotincu. U okrugu.
najveće u Crnoj Travi. Zašto? A to mi znamo zašto, ali eto... Naravno, znamo. U Crnoj Travi ništa ne radi. Svi koji primaju plate su radnici budžeta ili rade u školi, policiji, sudstvu. Tako dalje. I tamo je prosek ogroman i veliki. Ne možemo svi uopšte, svi uprava. E, tu raste problem. Eto da sad ja ne pričam. Znači, industrija ne može da prati te plate koje su u državnom sektoru. O tome se radi. Grdelice, područje od Predane do Gravovnice ima perspektivu. Imamo petlju na koridoru 10, koja je jedna od najvećih u Srbiji. Imaće svoju infrastrukturu oko te petlje. I od te petlje do Morave je industrijska zona. Uz koridor i železnički i... Na sjajno mesto, to nema sumnje. Samo treba sve to razraditi, treba ljudi koji će to da se bore za svoje mesto. Imate i onu narodnu, tuđa ruka sravne češa, samo svoja. Ajde da čujemo sad, pred kraj ovog razgova, 8 sati i 18 minuta, najzaobilazna tema, vodosnabdevanje. Imali smo pre neki dan saopštenje da je bilo neko kvara, kako je to išlo, gde je taj kvar, da li je pronađen, da li je saniran. Ima li vode? Pretpostavljam da imate vodu. Imamo vodu, snabdevanje je redovnije nego prošle godine. Jedino ne znamo sad kog kvaliteta je voda, s obzirom da mini hidrocentrala radi. Mini hidrocentrala, ja napominjem, turbine se ne podmazuju jestivim uljima, nego visoko kancerogenim, takozvanim turbinskim ili trafouljima. I svaki eksces u prirodi je katastrofalan. Za sad imamo redovnu vodu, promenjeno je nešto na malo na bolje, ne znamo kog kvaliteta, ali priroda i ono što se desilo sa našom rekom nije sanirano, još uvek to stoji u korito reke, što je nabacano kao, niko o tome ne vodi računa, jer je to daleko od grada. Mini hidroelektrana, rekli ste, radi, da. Počelo. Radi i ovih dana u pa kada aprilu, će biti otvara? U mesecu im izašla i vodna dozvola privremena. Nemamo informaciju i ne možemo da dođemo do nje da li je to produženo. I da li ona sad radi na divlji ili sa novom vodnom dozvolom. To je sistem velikih i glomaznih lokalnih samouprava gde ne možete da dođete do informacije o životnog značaja. Čudi me da radi da ne bilo otvara. Pa eto i nas čudi, ali dešava se i to. Neke su stvari važnije od vode. Gde je bio kvar? Da li vam je to rečeno? Bre, pominjao se neki kvar? Kvarova ima, mreža je stara, treba da se i ona reorganizuje i sanira i kvarova po potencijalnih mogućnosti za kvarova ima svuda. Na celoj mreži od tih 8 km koliko je dugačka. Taj cevovod je dugačka? Taj cevovod sa azbestnim cevima i to treba u neko vreme zameniti. Kvarovi se otklanjaju, zato postoji javno komunalno preduzeće koje je gazduje vodovodom i da otklanja kvarove. Oni su i stručnjake angažovali, nije to bio jednostavna stvar. Zato i postoje. Oni su dužni da servisiraju sve to. Otklanjaju se kvarovi. Pitanje je sad samo kakvog nam je kvaliteta voda. Voda koja je, eto, na nekoliko analiza proglašena najpribližnom idealnom vodom po hemijskom sastavu sa vodom za piće i u Jugoslaviji i u Srbiji, sada je to pijemo, ne znamo šta pijemo. Ali snabdevanje je redovno. Imate vi neki uvid u te analize, Đorđević je... Evo, večeras je sastanak svih mesnih zajednica koje koriste tu vodu sa direktorom javno-komunalnog preduzeća i predstavnicima Rupske reke, jer smo mi sad neizbežni na tim sastancima i obavezno na zovu. Tamo će biti postavljeno pitanje da se kaže šta se to događa. Smemo li da znamo koji je to kvar, imali uticaja na tu pijaću vodu. Primećujemo mi da je puna hlora, znate, hlor pokrije to sve, ne možete da vidite. Tako da je činjenica i od onih obećanja koje je grad obećao, prva faza, druga faza sanacije našeg vodozahvata, sve to ide traljavo. Nešto je dorađeno, urađeno, malo neki taložnik, pretaložnik, sad se stalo na tome, nema ništa. Vodnu dozvolu još ne mogu da obezbede. Što bi mi kao udruženje, pričali smo ovde u studiju o tome, obezbedili možda preko nevladinih organizacija neki projekat, se gore napravi taj bypass da pijemo zdravu vodu koja ne prolazi kroz turbine.
oni još ne mogu da obezbede vodnu dozvolu za objekat koji postoji 40 godina. Nema vodnu dozvolu. Pa onda mini hidroelektrane, znači to malo treba vremena da se dobije vodna dozvola, vi kažete di oni nemaju. Izašla im je... Ako vama trebalo 40, koliko će ovima trebati? Zavisi ko je kako aktivan u poslu i kolike veze ima. Oni su imali privremenu vodnu dozvolu, s obzirom da su građevinsku dobili bez ugovora sa Srbijašumama, znači dobili su građevinsku dozvolu na tuđoj teritoriji, što je mali apsurd. Iz svih tih nedostataka vodnu dozvolu su dobili privremeno na 6 meseci, koja je izašla krajem aprila, i mi sad nemamo informaciju da li, bez obzira što smo pisali Direkciji za vode koje izdaje te vodne dozvole, nemamo informaciju da li im je vodna dozvola produžena ili ne. A otprilike, kad je to počelo da radi? To je novo za mene. Kad je počela da radi mini hidroelektrana? Pa i koliko vremena? Pre 6 meseci. Pre 6 i u aprilu je istekao taj probna vodna dozvola, da je nazovemo probna ili privremena. Zvanče. Privremena. Da li im je probna? Tamo nema radova više. Ne radi se. Nema, ali je to uništeno sve. Nema ni popravke terena koji je uništen. Ništa se ne radi, čak i ono što im inspektor iz ekologije naložio da se saniraju i postave kontejneri, u roku od 10-15 dana to nije urađeno. To niko ne kontroliše, nalozi koji su dati da li su urađeni ili nisu. Mi smo nakon toga i bili, jer išli smo i sa novinarima prve eksploziva, 2-3 meseca nakon nalaza inspektora, tamo ništa nije postavljeno i ništa nije očišćeno. Tamo je bukvalno čupano drveće i rastinje na skoro 40 hektari bacano u korito reke. To tamo nije očišćeno i to će da truli, da ostane u reci i da narušava kvalitet vode i dalje. Ajmo još jednu temu pred kraj ovog razloga, 8:24, koridori 10, vi ste predsednik udruženja, koridori 10, tamo se već javio problem, pišu novine. Da, prekiče... Pišu novine, kažu, eto, ne može koridor 10 da prođe zbog jednog problema. Pa eto, novine nekad obmanjuju javnost, prekiče u novostima izašao članak kako Kamenorezac je jedini još problem ostao na koridoru 10 na ovoj deonici od Grabovnice do Grdelice. Pa nije tako. 50 ljudi je u sudskom sporu već 4 godine pune, ulazim u 5. godinu. Ne može da se reši naknada za zemljište njihovo oduzeto. Ne da ne može, neshvatljivo je i najobičnijem čoveku da za 4 godine ne može sud da proceni koliko košta njegov kvadratni metar zemlje. U razumnom roku. Jeste, sada je podnešena i taj zahtev Ustavnom sudu za to suđenje u razumnom roku, kako će to ići. Osnovna kočnica je tu Viši sud u Leskovcu koji radi po direktivi Puteva Srbije. Osnovni sud donese rešenje o presudi, Viši sud ga obori na pritisak Puteva Srbije, vrati vas na ponovno suđenje, ovi opet donesu rešenje, oni ponovo obore, vrate na ponovno suđenje. Jedan sud je izgubio posao zbog toga, zbog prevelikog broja oborenih rešenja, tamo su stavljeni minusi i Marina Smiljković je ostala bez posla, ne smenja, ostala bez posla. Dolazi novi sudija koji sad treba se upozna sa predmetima. Opet pritisak od tuda, malo prikočite, ne žurite, mi nemamo... Važno da se tamo gradi, a to ćemo... Tamo se radi, a ovi ljudi, držite tenziju da oni polako odustaju, da gube volju za... da će ikada da se nešto u tom sudskom sporu reši. Tamo ste pored gradilišta, kakva je procena vaša, kad bi to moglo da... to na deonica od Grabovnice, bar do Savinskog mosta, kada bi ona mogla da bude završena? Ona će u toku ove godine se završi sigurno, znači tu radovi idu, znate. Tu mi više ne možemo ako građani da kočimo, jer znate, pre godinu i nešto dana su žandarmerijom ušli. Bio sam tam. Bili ste, videli ste kako to izgleda. Sad se nadamo u to naše neko pravosudje, ali nema. Imamo vez. Dobro jutro. Dobro jutro, poštovanje vama. Pri kraju smo emisije, molim vas da budete kraći. Izvolite. Kraći, što kraći? Pat, bilo bi te. Da li... vaši gosti misle osnivanjem opštine nove da će se poveća administracija i tako je sada Leskovac proglašen za višak radnika u administraciji,
ako nemaju dolazak neke firme koje će da obezbede i da li će da se nametne još veći trošak njihovim građanima osnivanjem jedne nove lokalne samouprave. Hvala lepo, prijatno. Kratko je odgovor i... Kratko je odgovor, no ne. Rekli smo mala, funkcionalna lokalna samouprava. Leskovac je glomazna, lokalna samouprava... A može neko iz ove da pređe tamo? Naravno. Reorganizacijom tih lokalnih činioca se poboljšava i mogućnost opstanka grada Leskovca u tom finansijskom delu. A rekao sam, tuđa ruka svrab ne češa, znači mi ćemo, oni koji žive na toj teritoriji gde bude opština, će mnogo iskrenije i angažovanije da se ulože svoj trud da se u Grdelici dovede, u Grdelici, u mestima koju će da čini ta naša nova opština, nije bitno kako se zove, da dovedu nekog investitora. Da imamo puno iz dijaspore ljudi koji bi krenuli sa investicijom tu, ali još uvek nemaju mogućnosti da to odrade. Ta mala funkcionalna, mala pa funkcionalna opština. Gde su ti investitori, ajde ih nađemo? Šta je problem? Ima ih? Ima ih. Ima ih. U pitanju je administracija i sve to. Pa evo, ja ne mogu da shvatim zašto ni jedan pogon svih ovih pogona ovde koji postoji u Leskovcu, Jura, Džins, Falke, nije pušten da dođe u Grdelicu. Što tamo? Jer to deo Leskovačke opštine. Što tamo ni, taj bi investitor bio prezadovoljan, na 5 metara mu je autoput, to mu pruga, to mu je osnovno što želi da gradi. Pa neće, naravno, ako može nešto, to će ovde, blizu, da se sagradi, preglomazan. A ili to ona priča, eto, Grdelica kaže to, a Mile Skočin kaže, a što u Nišu, pa to nije moglo ovde, pa Vrnjanci i onda idem u krug. A to je logično što kažete. Jer ćemo... Valjda investitor traži lokaciju, a ne političari. Naravno, ali će ta buduća opština moći direktno sama da pregovara s investitorom i ovako vi to ne možete. I bilo bi po svim tim svetskim standardima o broju ljudi koji će da vrše organizaciju te lokalne samouprave. To mislite na činovnike? Na činovnike. Znači, ne bi bilo tri puta više, bilo bi čak i ispod tog proseka, zato i to zovemo mala funkcionalna lokalna samouprava. Obično na početku mala biva, a posle počne da raste, pa... Pa to zavisi od aktera političkih koji će posle to da rešavaju, ali je mnogo teže. Ja verujem da pomenuto je Vlasotince, da u Vlasotincu, iako ih ima više u lokalnoj samoupravi, mnogo manje nego što ih ima u Leskovcu. Leskovcu ih ima tri puta više. Kraj. 8:30, moramo da odjavimo emisiju. Ja vam se zahvaljujem na ovom gostovanju. Hvala i nadamo se da ćete opet biti gosti. Pratimo situaciju na koridoru 10, da vidimo šta se tamo dešava i šta će se dešavati. To bilo to. Gledalci, pratili ste jutarnji program televizije Leskovac. Prijatno.